A ovo nije radar, nego evo ga radar, gospodine. Sad ćete da vidite radar. Čekaj, to je radar. Čekaj. Šta ovdje piše? Šta ovdje piše? Ponovlje što ja kažem. 17,5 na sat. Malo okruglo, plavi kostim, prebrzo, žuta traka. To ste vi. Prevrnuo se dva preko glave. Imate li vi ski pas, gospodine? Kao, dakle mi. Nemate? Ja ovdje vozim do Crna. Duvaj ga, duvaj ga. Duvam ga, duvam ga. Aj. Sad ne jebaj. Ne, evo, majke, nego... 8! Alko kontrola, molim. A u šta si pio, jebotić? Koliko je to? 37. 37, ovdje je dozvoljeno, imaš saobraćajni znak. Da. 30 na sat. U redu, neću više. Ne, nemojte više. Čekajte, ste pili na... Stanite, molim vas, kad vam kažu. Nemojte da vam zapišem sada broj ski pasa. Nisam vidio znak. Niste vidjeli znak? Nisam vidio znak. Koliko dugo vi vozite skije? Koliko skijate? O, skijam dugo, danas sam skio. Pa što, besnite, gospodine? Pa nisam besnio, brzo išlo. Pa jeste vi u pijanom stanju? Nisam, sad sam pio čaj sam. Evo, molim vas, samo dunite balon i vi ćemo vidjeti. O, čekaj, stani. Uzmite. Nadovajte balon. Je li ima ono? Ima sve, gospodine. Dobro, gospodine, samo. Dobro je, gospodine. Dobro. Koje boje ovaj balon? A, zelen. Ja... Šaren. To da voziš. Ja vama moram da oduzmem skije. Nećemo dozvoliti da nam se u pijanom stanju. Skinite skije. Vratit ćemo vam dole, evo. Lepo sve, ali hoćemo da vam obezbedimo prevozno sredstvo do dole. Dobro. Jer nije lepo, stvarno, gospodine, mislim. Nije. Te. Hvala. Mi ćemo vas pogurati, ali verujte mi, ako se noću pije, ovo je mnogo bezbednije. E, tako, gospodine. Vi vozite 37 na sat, a tu je 30 dozvoljeno. Ja, 105 dinara. Imate li ne 105 dinara? Za ovo se gubi ski pas. Ovo mi baš treba, dolazi mi neki prijatelji lišća jednog mog druga. Pa, gospodine, samo vi nastavite. Doviđenja, hvala. Sad možete po dve plaće, doviđenja.